Jeste da bi postojala reakcija, uzme se parče gaze koja se pokvari ili neka mokra krpica, samo se ona umoći u jednu vodu i u drugu vodu. I preko nje se elektroni razmenjuju, anoda katoda i jedni idu na suprotni pol, na ovu stranu, drugi na ovu stranu. Tako da dobijamo jednu vodu koja je kisela, koju ne smemo piti, ali dobra za dezinfekciju. I drugu koja je... Koja je i bazna i ima minus pol. To je fantastično za zdravlje. Jednostavno, kad se pojavljaju gripe neke sezone tako, bolesti tog tipa, ko pije takvu vodu, on ne može se prehladi. E, to stvari koje čovjek mora da nauči ili da izučava malo. I na kraju krajeva i to se može novcem rešiti, ko će naručiti preko interneta, sam ukucao voto i ionizator. Stićemo preko tih prodajnih mreža. A koliko su, recimo, unos proteina u ishrani jako zdravo, recimo, proteini, zdrava ishrana i mišići za ove koji vežbaju, koji hoće da naprave masu? Da, to je dobro pitanje, zato što to se tiče svih sportista koji odlaze u fitness klubu. Recimo, šta bi oni trebali da jedu? Kakav bi njihov jelovnik trebao da izgleda? Jer neki, sad je ovako, izokolo ono što čujem, ali tretani neki jedu samo meso, ne jedu povrće, pa sam prave tu neku vrstu ishrane od čistog mesa, jaja. Drugi opet miksuju povrće i meso, ne jedu hleb, to je izbačena hrana. I sad, da li su oni u stvari na pravom, na dobrom putu? Da, to je jako dobro pitanje i možda čak i suština. Pravi štetu sebi. Suština lepog izgleda tela, zato što svi koji se prijave da idu u fitness klubu, oni žele lepo da izgledaju, da poprave svoju figuru. Međutim, 80% otprilike, bar po teoriji, dobar izgled zavisi od toga kako se hranimo, a ne kako vežbamo. Jer mi ako se pogrešno hranimo, mi možemo da se ubijamo od treninga, čak i pravilno treniramo, idealno pravilno, i nećemo nikad imati tu pravu figuru. Ukoliko se ne vršimo neke izmene na bolje u ishrani. To na bolje podrazumeva pre svega da umesto jako malo proteina, jer kažu po medicinskim statistikama, dovoljno je 30 grama, čak i manje je bio zdrav. 30 grama dnevno. Bez obzira iz koje hrane. Međutim, pokazalo se da to je možda dovoljno da ostanemo zdravi sa medicinskog aspekta, ali nije dovoljno da budemo u formi, da razvijemo velike mišiće, da možemo dižemo velike težine, da popravimo te osobine. Tako da je potrebno unositi minimum 1 gram proteina po kilogramu telesne težine. Neki to zloupotrebljavaju, pa to ide i do 3 grama i više po kilogramu telesne težine. Znači, ako imam 90 kilograma, imam 92, ajde kažem, minimum za mene je 95 grama proteina dnevno, a optimum je bio negde bar 150. A recimo, koja je to ishrana? Šta su to, jaje ili belanca? Sad, osim količine proteina, radi se i o tome ko kvaliteta je, koje poreklo je tog proteina, koje aminokiseline sadržaju.